Ćao drugari, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal, vi pratite kanal Igorove recenzije, hvala vam puno na 2500 subscribera, srce mi je puno, nastavite da se pretplaćujete i jednostavno tako ćete ući u klub književne porodice, ali tako, tako da vam drugari zaista neizmjerno hvala. Gledam ja drugari moj malo pre svoj YouTube kanal i shvatam da nosi naziv Igorove recenzije, međutim od recenzija nir. Šalim se malo, ima par komada, međutim nije to to. Tako da sam od danas čvrsto rešio da radim video recenzije za one knjige za koje smatram da to zaslužuju. Neću vas marati o knjigama koje meni ne prijaju, jednostavno ću vas kao i do sada kačiti na Instagram storiju zašto ja neku knjigu volim ili ne volim, međutim ukusi su različiti i to je cool, jel tako? Svi znate da sam bio opčinjen trilerima, misterijama, hororima i da se te knjige jako brzo čitaju. Iskreno da budem sa vama, u posljednje vreme su me jako smorili, zato što je sve na isti kalup, copy-paste, jako puno predvidljivosti, odmah na kecu shvatate ko je ubica, ko je otimač, ko je ovo, ko je ono. Tako da sam ja preusmerio svoje čitanje na žanr dramu. Obožavam drame, obožavam istorijske drame, istorijsko-ljubavne drame, tako da odnedavno sam krenuo sa čitanjem takvih knjiga, tako da mi je super, verujte mi na reč. Te knjige znate sami da u sebi nose jako puno stranica, obimne su knjige u pitanju i te knjige jednostavno od vas traže koncentraciju, traže tišinu i jednostavno, mislim, svi mi čitamo različito, ne kažem ja, možete vi da čitate brzo kao što ja sada pričam, međutim, da li ćete nešto upamtiti, ne znam. Kada ja čitam drame, jednostavno tražim nakon čitanja te knjige da me promeni, da me usmeri, da me preusmeri, da jednostavno shvatim neke stvari, da prispitam sebe, svoje odluke, svoju prošlost, sadašnjost i da malo možda vidim o budućnosti šta, kako i zašto, da jednostavno vidite malo ljude oko sebe, šta, kako i zašto, pogotovo što se sudbine nekih likova u tim knjigama podudaraju sa vašom i jednostavno ćete zajedno onako isplivati iz svih tih problema koji vas tište. Kada sam video sliku ove knjige koju ću vam pokazati, na Lagunjinom sajtu, jednostavno sam znao, pošto me moj čitalački instinkt nikada do sada nije prevario, bez čitanja sinopsisa, bez svega, bez gledanja toliko koji je autor jedno drugo, shvatio sam jednostavno moraš da pročitaš ovu knjigu, te sam je nedavno dobio na poklonu moje drage Snežani, hvala joj i ovom prilikom puno. U pitanju je knjiga Kći plantažera čaja, autorke Janet McLeod Trotter. Ja sam mislio da je ovo drugari knjiga kao knjiga, međutim u pitanju je serijal od 4 knjige, serijal se zove Indijski čaj. Na Goodreadsu sam saznao da postoji još 3 knjige i jako su dobre ocenjene. Ova knjiga je napisana 2016. godine, a Laguna ju je izdala u februaru ili aprilu ove godine, nemojte me držati za reč. Ja se čvrsto nadam, čvrsto verujem da će Laguna nastaviti sa izdanjem celokupnog serijala kako bismo uživali, jel tako? Malo je reći ljudi da sam uživao čitajući ovu knjigu. U pitanju je drama, istorijsko-ljubavna drama koja u sebi ima 430 strana za čitanje. Ne brinite, jako se brzo čita, iako naravno malo pre sam napomenuo da ne treba da se čita prebrzo, ali jednostavno vidjet ćete i sami stranicu po stranicu doći ćete do samog kraja. Čini mi se da ima 40 poglavlja, svako poglavlje je priča za sebe i svakog poglavlja ćete naučiti puno toga, jednostavno uživat ćete, verujte mi na reč, nego da kažem nešto malo o autorki. Ne znam drugari zašto, ali sam primetio da svaka izdavačka kuća, znači ne mogu da kažem baš svaka, izvinjavam se, primetio sam da novonastala izdanja knjiga nemaju kao svaka do sada što je bilo, zato onako pred sam kraj kada imamo malo biografiju autora te knjige. Međutim, ne znam zašto i ne razumem tu glupost iskreno da se to i ne znam ko je odlučio tako glupo delo, da to više ne bude kao pre, jer jednostavno ja kada pročitam neku knjigu želim da se informišem o toj autorki, jednostavno zar nije jednostavnije kao i do sada da piše pred kraj knjige nego da ja tražim da na Google pa da prevodim to jedno drugo, iskreno jako glupo. Što se tiče ove autorke, u pitanju je Janet McLeod, jel tako? Jeste McLeod Trotter, u pitanju je jako hvaljena engleska autorka.
To nije autorka koja piše knjigu kao knjigu, jel tako, već piše čitave serijale i trilogije. Ona imala jako teško detinjstvo, odrasla je u domu za muškarce, od detinjstva je počela da piše, jednostavno pisanje je puno pomoglo da prebrodi sve brige i teškoće i meni je jako drago da se ona izdigla iz svega toga i da je postala neko i nešto. Jako je hvaljena autorka, do sada je izdala 21 knjigu i svi njeni romani su bestselleri, međutim to za strance nije čudno zato što znate i sami da su njihove knjige sve bestselleri. Nego dobro. E sada, u pitanju dakle izdavačka kuća Laguna, ja moram da kažem, iako lepota ovih korica je wow, znači za zinuti, međutim kvalitet Laguninih korica je očaj. Ja se izvinjavam, ali zaista je tako i mislim da bi trebalo da malo više povedu računa o kvalitetu korica, zato što složit ćete se, cene njihovih knjiga nisu baš jeftine. Također moram da pohvalim, možda će vam zvučati čudno, ali zaista da pohvalim izdavačku kuću Laguna. Da se ne lažemo, svi znate da je poznata po jako puno štamparskim i gramatičkim greškama u njihovim romanima. Međutim, ovdje sam naišao samo na jednu ili na dve, što je zaista jako pohvalno. Imate onako malo obimniji sinopsis, međutim, nije kao prepričavanje, znate, već jednostavno baš onako pun pogodak da vas malo zagolica i kako biste dobili želju za čitanjem. Pratimo porodicu Bellhaven, koja je poznata po plantaži čaja, koja jednostavno je poznata po tome da je dosta samouverena, nekima jako drska, međutim to je porodica koja ne da na sebe. Pratimo sudbinu čitave porodice Bellhaven, međutim akcenat je stavljen na glavnu junakinju Clarisu Bellhaven, ili ti Clari, kao i na njenu mlađu sestru Olivu. Njihova plantaža čaja nažalost propada, njihov otac je alkoholičar koji iznenada umire, a njena majka je također umrla. Sve brige i poteškoće padaju na Clarina leđa, koja jednostavno mora da se izbori sa svim poteškoćama. Ona odbija ponudu porodice Robson, koja je jako bogata, jako ugledna i koja je poznata također po plantaži čaja širom, da kažemo, sveta. Jednostavno, gledat ću vam da vam ne prepričam, znate, jer ja kad krenem, ja ne znam da stanem, gledat ću kao u tezice da vam pričam kako bi vam, eto, bilo zanimljivije. Ona odbija svaku vrstu pomoći i jednostavno shvata da ona mora to da proda i da nađe utehu u rođacima u dalekoj Engleskoj. I to su jednostavno jedini rođaci sa očeve strane koje one dve imaju i one misle kako ih čeka svetla budućnost, kako ih čeka jako lepi trenuci, kako će Oliva nastaviti školovanje, Clari fakultet, a njena sestra je jako muzički nadarena, pogotovo za sviranje violine. Međutim, oni se u Engleskoj susreću sa jako teškim, da kažemo, sa jako teškom istinom, sa surovom istinom, njih dve imaju jako tešku sudbinu, trpe raznorazna poniženja, diskriminaciju zato što je njihova majka Indika. I jednostavno svi znate, kao i u ovo naše vreme, i u to vreme je bilo ludo vreme, jel tako? Jednostavno to je period gde vlada siromaštvo, gde se ljudi bore jednostavno da prežive. Vidjet ćete i sami kako radnja u romanu bude odmicala, koliko se autorka potrudila da očvrsne lik naše glavne junakinje, koliko postaje jako jaka, jako hrabra, samostalna žena, samouverena, ambiciozna i koja jednostavno čvrsto stoji na nogama. Nakon svih nedaća koje one dve proživljavaju, jednostavno se jedna osoba ulazi u Klarin život koja joj pomaže da se izdigne iz svega toga i koja joj pomaže jako puno. Međutim, nailazi vreme rata i također moram da napomenem, zaboravio sam još na početku, sam to trebao da kažem, da je Clarisin san da otvori svoju čajđinicu. Da li će to ona uspeti ili ne i ko će joj u tome pomoći, vidjet ćete ukoliko pročitate ovu divnu knjigu. Ostavio sam je kako bi mi bilo lakše da pričam jer je stvarno obimna. Knjigu možete naći na Laguninom sajtu, ostavit ću vam u opisu ovog videa link koji će vas direktno odvesti do ove knjige. Šta sam htio da kažem, dolazi vreme rata gde jednostavno se gube životi
I meni je drago što se autorka toliko potrudila da nam do detalja opiše svo to vreme, da nam opiše ta mesta, likove, jednostavno da vam dočara kao da vi sami proživljavate sve ono što su oni proživeli. Međutim, znate kako kažu ljudi, mislim kada je ne znam ja kakva oluja, uvek na kraju izađe duga ili sunce i jednostavno čovjek mora da ima nadu i volju u sebi da će doći bolji dani. Ova knjiga donosi jako puno pouka, jedan od njih glasi hrani kuče da te ujede ili daš mu jedan prst, a on hoće celu ruku. Jednostavno ćete shvatiti u romanu da je Klari i njenoj sestri, da su joj pomogli ljudi koji su je prvi put vidjeli u životu, umjesto da joj pomognu ljudi koji su njoj najbliže. Međutim, složit ćete se da je to i u sadašnjem životu, uvek će vam pomoći neko i ko vas ne zna zapravo, nego one osobe koje su vama rod najbliži, no dobro. Tako je kako je. Ljudi moji, umorih ste. Trudim se da vas ne davim puno. Zaista sam uživao u svakoj stranici ove knjige. Jako emotivno, jako iskreno, jako dirljivo. Ja sam se onako, da kažemo, baš sam se nekako uživeo čitajući ovu knjigu. Pročitao sam je za 3 dana. Koliko god da sam se trudio da je onako razvučem, što bi se reklo, jednostavno stranica po stranica došao sam do 430. stranice. Još jednom napominjem da bih jako voleo da se nastavi, mislim da Laguna izdaje preostale knjige serijala Indijski čaj, čvrsto verujem u to. Drugari moji, ne bih vas puno više zadržavao i da vas davim, od srca vam preporučujem ovu knjigu, nećete se pokajati ni malo, čini mi se da košta 999 dinara 1000, međutim ukoliko ste član Laguninog kluba možete dobiti čini mi se za 700 i nešto dinara. Tako da drugari, to bi bilo to, čitajte i čitajte, leto je, znam, malo se manje čita, međutim gde god da idete knjigu ponesite. Ćao!